Vule, zdravo. Zdravo. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošao u Pirot. Hvala na... Na pozdravu. Pozdrav, da. Kad si došao ti u Srbiju? Ja sam došao u Srbiju 98. godine. Pirot je jedan od gradova gde si otvorio. Ima Palačina, Zaječina i Velede Novi Sad. I dobro je došao, našao u Pirot, u Lumlju kući. Ovde je nekad bilo, sve lepe stvari imaju robne kuće Beograd. A kakva je tvoja poruka? Za vam poruka ovde isto lep. Piće ima posao. Ima veliko robne kuće. Kako će se zvati robna kuća? Ju Malet. A tvoja poruka kako? Kako si rekao ono? Ko Ju Malet. A to? Ko Ju Malet šta? Nema šta nema. Nema šta nema. E sad, ajmo da kažemo šta sve ima. Otvaranje je kada? Nama otvori ga do 17. novembra, u 10 časa. 17. novembra u 10 sati, u ponedeljak je otvaranje. Utorak otvori lađe. Utorak 17. novembra je otvaranje. Da. E sad, ja sam malo snimio tu. Šta od robe ima? Kod nama ju manate šta nema. Nema ga. Nema šta nema. Da, sve ima. Garderoba? Garderoba ima turski, ima italijski lobu. Turska i? I italijanska roba. Italijanska roba. Evropska roba, da, ne da. Samo kineska. Da. Dakle, roba je ovde super kvalitetna. Ima mnogo kvalitet. Ko male kre isto kvalitet. Ovo je veliki prostor. Da. Koja kvadratura? Ima skoro 2500 kvadrata. Ovde si već zaposlit ćeš koliko Piroćanki? Nama treba 20 radnika. 20 radnika? Da. Radnica, sve devojke ili? Sve devojke. Sve lepe devojke? Sve lepe devojke. Piroćanke? Da. Da. Doći da ljudi da vidimo. Ima veliko pokno. E to da kažemo, od 17. pa do 30. ko bilo šta kupi dobija? Da. Nama 17. počele radi do novembra 30. Za svaki kupac ima veliko pokno. Dobija poklon ako kupi neku robu. Da. Dobro. Ovde je garderoba, igračke, gore na spratu. Na spratu ima namešta male, ima i patike, ima i tolebe, ima i posuđe za kuću. Kako je radno vreme? Radno vreme ujutru 9 do 21. Nedelja nama ne radimo. Nedelja ne radi, nedelja odmaramo. A da, nedelja odmaramo. Da. Si zadovoljan kako su tvoje radnje radile po Srbiji? Zadovoljan. Nama ovde u Srbiji ima prijatelja neko u Kinu. Više prijatelja? Da, ovde već 17 godina u Srbiji. Gde živiš ti? Ja sada u Pozrevac. Sada došao u Pirot da počele lađe. Odakle u Pirot? Ko ti dao ideju za Pirot? To je iz Beograda. Iz Beograda si iz Beograda, da. Dobio si dobre uslove za rad ovde, u centru, ovo je najbolji objekat u gradu. Ja mislim za Pirot najbolje mesto, i veliko i čisti, lepo mesto Pirot. Šta kažu ove dvoje kolege koji imaju ovde radnje? Pa to svake... Si razgovarao s njima? Ili konkurencija ne razgovara? Ne, svake radi svoga posao. Svako radi svoj posao? Da, svake radi svoj posao. Šta će biti ono glavno kada je tvoj posao u pitanju, na koji način ćeš da radiš, na kvalitet i na cene, šta će biti tu interesantno kod tebe? Ja mislim kod Julet cena u Birota počne najjeftinije cena. Najjeftinije cene će biti ovdje? Sa kineski lanja. Jesi, koliko reči da si godina ovde? U Srbiji ima 17 godine. Izvini, molim te, mlad si čovek, lep, jesi oženjen? Jeste. Je li imaš Srpkinje, decu? Nema. Koliko su deca? Ja imam troje deca u Kinu. Gde su? A u Kini? Čekamo, nađemo srbijski devojka. Što će kaže žena u Kini? Da. Dobro. Reci mi, odakle sve iz Italije, iz Turske?
Šta od robe imaš posebno interesantno što predlažeš da recimo, je li više za žene roba ili za muškarce? Za svaki ljudi ima. Ja za decu i odrast, za svaki ima. Nema šta nema. Nema šta nema, da.